Dobro jutro, dobri ljudi. Posle mnogo rada, malo spavanja, mentalno razgibavanje nastavlja dalje i u ovom tmurnom danu. Mora da se radi, bez obzira što su nam oči obojici na pola, svakom iz svojih razloga. Evo moga brata Srđe, direktno sa roast večeri. Pa, dobro jutro, komičari i ostali, kako je bilo? Pušti me, čoveče, ne znam ko mi glavu nosi. Bilo je... Manj me i komedije i smeha mi je više. Dovde mi je. Hoću nešto ozbiljno. O, brate, mili. Pa, nikad kraja jučerašnjem danu. Juče smo imali, dakle, roast veče. Ono što je bilo zanimljivo, naravno, u nekom momentu, pet popodne, zove mene Srki Olman. Brate, ona govornica koja nam treba za scenu, nemamo je. Zovemo našeg drugara Miloša, direktora Doma sindikata Kombanka. Hvala Miloše, brate. Kaže, Miloš, imam, dođite tamo pokupiti. Pozdrav za Miloše i od mene. Da, zajedno smo sarađivali na nekom projektu upravo u Domu sindikata. Stojanović, da, Miloš, uglavnom, sad treba to preneti. Zovem ja Dabanovića. On i njegova lepša polovina... Jer on je jak. On je, ne, nego mi je blizu. A, blizu. Razumeš? I onda ja bi zvao, otišli bi Olman i ja da radili smo te selitbe, jel, više puta. Dodem po Andriju i njegovu Ivanu, na Vračar, gdje drugo, pravac Dom sindikata po onoj kišurini, zaboravih ja da se renovira Dobri trg Nikole Pašića. Da je trenutno sarana u toku, što kažeš. Dolazimo do ono jezgra zemljine, kora zemlje. Nemamo da se parkiraj se u garaži, idi do ova bina ko za Vučića, čoveče, znači 300 kila ima. Oznojili se do kola, dok smo mi došli do dela umetničkog nastupa na sceni, Burazeru. Da, ti si već tri života prošao. To je bilo, mi smo već bili zreli za pauzu. E, onda je krenuo pred rasprodatom Akademijom 28, jedan spektakl. Mislim da je i publika uživala koliko je nama bilo lepo. Brutalno smo jedni druge pripremljenim materijalom vređali. Super je ispalo i ponavljamo 24. aprila zbog ogromnog interesovanja. Bravo. I zadovoljstva izvođača. Još jedna Akademija 28. Tako da... Da li si možda juče, kada si prolazio pored sarane Nikole Trga, Nikole Pašića, video i ovu stvar, dajte da pogledamo, koju je uradio sjajni Andrej Josifovski. Bravo, pijanista. Pijanista, bravo za njega. On je bre gerilac postao pravi. Jeste. Yes. Pravi gerilac i legalac. I evo, mi priča smo pre neki dan u toku je sarana Trga Nikole Pašića, a on je čovjek još to video kao sahranu čitavog Beograda, pa evo ovaj naš grb stavio tu. Vječna ja pamija Beograde. Pa par da su stavili, sad razmišljam da je ovde stanica metroa. Da, početna. Pa ne početna, imamo onu kod Vukovog spomenika, pa da spojimo te dve. Pa od Vukovog spomenika do Trga Nikole Pašića. Odlično. Izađeš kroz fontanu. Malo se te isprskaju. Oni su ljudi koji prihvataju ideje, tako da moguće je da će i da usvoje ovo što im predlažeš. Ali ove ideje sa AliExpressa. Tačno. Dakle, Srđa je malo spavao zbog nastupa. Ja sam ti kao Tesla, malo spavam, ali nisam pametan kao Tesla. To. Čitao sam pre neki dan šta je Tesla jeo, koliko je spavao, šta je sve o tome pričao. Da, kaže, spavanje, to ne znam, ja to ponekad, ono, sad, dva, kad uhvatim. Ali, kaže, jednom u šest meseci, odvalim 4-5 sati, onako, kaže, za sve pare. Žene batalio, nije spavao, družio se sa golubom. Jeo dva, to što je batalio žene, taj deo razumem. Zato je bio veliki naučnik. Zato je bio naučnik, naravno. Ovi silni pronalasti, ne bi to mogli. Nikola, idi kupi ovo, idi đubre prosto. Čekaj, bre, ženo, izmislim struju. Kako može, jesi? Ti ćeš, ti nesposobnjan. Nikola, mali, opet plače. On onda ljulja dete i... Znaš, zašto je on to sve izmislio? On čovjek nije imao decu. Nije. Što znači da nije morao da radi domaći. Nije. Nije morao da se drnda sa... On ne bi izmislio ništa... Tu već polako dolazimo na deo zbog čega sam ja ovako premoren ovoga. Tata, koren, ispusti me, dete. Jutra ja nisam nastupao, međutim, taj moj dan, sinoć do kasnih sati je bio... Lakše bi ti bilo struju da si izmišljao. Da sam sinoć išao na roast, uživao bi. Ovako, moja ćerka i ja u pripremama za aprilski ispitni rok radimo puno, radimo po 1000 strana, sad već dnevno prelazimo. Čekaj, tebi je ćerka na kom fakultetu? U drugi razred osnovne škole. Vidim nešto, si začuđen. Da. Ne, dobro, ja vidim ti privatni časovi iz... Druže moj, radi se, nezaustavlja se.
Matematika domaći, kontrolni srpskim, pesmica i latinica, svet oko nas, saobraćaj. Ti ćeš morati da uzmeš privatnog nastavnika za svet oko nas. Plus, ja uzmem sebi prvo privatnog nastavnika, da meni nešto objasni. Da ti dešifruje svet oko tebe. I onda idemo dalje. To se zove psihijatar. Juče ja našao tekst, hoće li se menjati sporni pravilnici o ocenjivanju? Šta se dešavalo iza zatvorenih vrata na sastanku u Ministarstvu prosvete? I sad se tu, ako to niste čitali, dešava to da se menjaju pravilnici o ocenjivanju, kao da roditelji ne bi mogli da udruženo sad maltretiraju nastavnike zbog ocena koje daju deci. Ja juče razmišljam, lako ćemo za ocenjivanje. Ocenjivanje je najmanje bitno u školovanju. Kako ta deca da uče nešto, a da im se škola ne ogadi već posle drugog razreda? Jer to je, mislim, to gradivo koje ste vi pripremili u tom nekom ministarstvu, pretpostavljam da to od nekud ide za tu decu, drugi razred. Ona dete ne zna, ne može stigne ništa. Kakva je igra? Ne igramo se više. Nema igranja. I počeo sam da pričam. Dosta, moraš da se uozbiljiš. Znam, tata, ali... Pa nisi, jesi prešao 1000 strana, danas nisi. Mislim, pročitaj celu knjigu, radi analizu, ispričaj sve o autoru, nađi gde su greške u njegovom delu, pa onda možeš napolje. Tako je. I još i van školske aktivnosti. Pa, a kako? Kako? Čekaj, bre. To si im omogućio, Mare. Pa stani, bre, pa to dete mora i da uživa malo. Nek uživa uz prirodu i društvo, nek uživa uz srpski jezik i književnost, nek uživa uz matematiku. Šta se radi sad iz matematike? Sad trenutno smo na deljenju. Sad je deljenje, naravno prošli smo množenje, sabiranje, oduzimanje. Sljedeći su razlomci. Pa ništa. Kad ona kaže tata... Pitagorina teorema. Ona kaže, tata, hoću napolje, ti kažeš 8 puta 7. Tako je. Nema A. Nema A. Sutra će te učiteljica pitati, imaćeš ono ulazni test na 300 strana. Kako ćeš da znaš? Kako? Ali, tata, ja bi da se igram. 17 puta 4. Nema A. Opet smo na A. Ne vredi, ćerko. Tako da onda ja... I ne smiješ da budeš imun na plač, suze i očaj svog deteta. Tako je. Nego treba da kažeš, ćero, vidi, ako želiš da jednog dana budeš u ovom društvu, ti moraš sad već da kreneš da se žrtvuš. Ne vredi, druže, da joj pretim više sa odlaskom u magazin i pakovanjem robe. Ona hoće sad... Juri, u fazonu ću da radim, neću da učim. Daj, tata, ono dualno da malo radimo. Nema, ne, ne. Tako je. Sve to ko nas da se uradi. Jeste. E sad tu onda još ovaj, naravno imamo i roditeljske ambicije, pa ajmo dete ovamo, ajmo dete tamo, sad ja moram i njenoj mami da objasnim da ona to sve ne može da stigne. To je malo teži put. Da, samo mi reci, da li si u Viber grupi roditeljskoj? Jesam, naravno. Pa kako, druže, moram da pratim. Ona, dete često zaboravi šta je dobila za domaći, a imaš dece koja sve znaju. I onda roditelji nama u grupi napišu. Ako smo nešto zaboravili. Jer vidi, pritom domaćeg je toliko i priprema za kontrolni. Nemoš ti, moraš crtice da vataš. Kakvi pa to samo budala pamti. Mora sve druže redom. I onda ima, ja ne znam, ova djeca fantastično sve popamte neka djeca. I onda ovaj, napišu nam u grupu. Matematika strana, ta i ta, srpski, pa onda malo duže. Pa. Svet oko nas, ovo engleski, ono, digitalni svet, ovo. Digitalni svet. Da, muzičko. Pre neki dan smo radili domaći iz muzičkog. A šta se radi iz dobrog muzičkog za domaći? Prepisivali smo pesmicu. Note još niste počeli. Ne, sad krećemo. I naravno još dete da svira klavir. Da svira klavir? Znaš ono, kad te boli glava i moraš ovde ono da trljaš. Čujte me, sihemljani. Meni brada i podočnjaci izrasli, a dete od 8 godina, šta će ono? Naravno, važno je šta će da bude od ocena, jer ocene su važne u školi. Ne da dete uči, ne da nešto zna, nego da buba, da dobije ocenu, a posle, kad to vratimo unazad, šta će od toga da ostane, to je veliko pitanje. Vidio sam na tu temu odličan tekst. Poslala mi je žena moja, draga. U redu, lako ćemo za ocene, bre, ljudi. A šta ćemo sa gradivom ovolikim za ovu decu? Norveška, danska, švedska deca, pričali smo se, zezaju do 4. razreda. Evo, ova naša uče kao... Slušaj, Mare, ko da si znao?
čemu to? Moja predivna žena mi juče baš pošalje članak na tu temu. Ja naravno govedo nisam to sve pročitao jer sam radio, ali sam naslov, evo sad sam ti poslao, doktor Vlajko Panović. Roditelji koje detetu govore da je škola najvažnija i da je njegov posao samo da uči, prave grešku koju će skupo platiti. To je naslov. Normalno. Eto. A mora da se uči, druže moj. Inače, doktor Vlajko Panović je klinički psiholog. Znači, gledam ko je čovjek da ne bude ono... Doktor Miroljub Petrović. Da, ne bude da je to. Ono što tu ja vidim kao glavni problem, što će deci onda škola vrlo brzo da se zgadi, to će da dožive ne kao mogućnost da uče s nekim uživanjem, nego kao neku jezivu obavezu od koje treba bežati ono i kao daj to što pre da odradim, pa ono da vidim šta ću, međutim nema što pre da se odradi. I na kraju, druže, kad smo sve završili, tamo negde pred ponoć, onda ona dijete na spavanje, onda sam ja uzeo da se bavim svojim poslovima, kao aj sad da se ja spremim za emisiju, možeš misliti kad sam lego, jutro su 6. Aj, da. Da stignemo u školu. Pa kao, sad... A mi smo posle nastupa, Dabanović i ja smo vraćali u dom sindikata ovo... Da, normalno, pa ne može ostane tamo. Da vratimo kod portira, ostavili s tim što ajde, uspeli smo malo bliže da stanemo. Bilo je kasno u noć. Pa je bilo mesta. I dok sam ja došao, dok se obavio, pogledaj me čoveč, haluciniram. Ajmo, druže, da vidimo dok ti ja ovo naše borimo bitke privatne, da vidimo šta se dešava u našem društveno-političkom okruženju. Juče se oglasio lažni student, takozvani student Nikola Ristić iz grupe Sviće, koga je Ana Brnabić ovde optužila na konferenciji za medije, a mi ovde juče o tome razgovarali i čovek kaže ništa nije tačno od onoga što su rekli, nije tačno da ih je iko napao, mi smo ih samo snimali. Jer i šejmovali, što bi rekli mladi. Jeste, i druže moj, pojavio se snimak koji su Nikola i njegovi drugari okačili. Pa ajde da vidimo ko je koga tu napao. Ja sam prvo to video, pa tek onda ovo bio, pa mi tek onda ništa nije bilo jasno. Ajmo da vidimo. Dakle, mi smo juče ovde otvoreno rekli, ako neko maltretira bilo kog aktivistu, pa Srpske napredne stranke, naročito ženu, a i ne ni muškarca, to nije u redu. Međutim, druže moj, da vidimo šta se tu stvarno desi. U redu, baki, ne brini ništa, stižem sad tu, ne brini, bar ne napadu fizički. Neki mi da me snimaš. Mogu da snimam što hoću. U redu, baki, ne brini ništa. Dobro bre, narode, jel vi, kako bih rekao, nikad baš ne možete istinu da kažete, naprednjaci. Što je zvala našeg Bakija? Da. Bakija, ova dvojica ti svašta pričaju u programu. Sad ću ja doći. Znam, ne mogu ništa. Čekaj, čovjek snima. Njegova je stvar što snima. Ovo je, gledao sam ceo snimak od trenutka kad ih vide ispred ulaza i pitaju ko ste, šta ste, gde, i kreće tu ta rasprava, gde ovi sad pokušavaju da, ali ovi momci sve vreme drže, da kažem, distancu. Pitaju što ovo radite, što ne nađete neki pošteni posao. Znači, nisu... Nisam video nigde... Prostituciju, recimo. Pa dobro, i to... Ne znam. Pošten posao, ja kažem. To ako bi se legalizovalo, fiskalna... Potpuno pošto, vidi, u odnosu na ovo. Piši mi na fakturu, puši mi na fakturu, šta god hoćeš. Druže moje, stvari u tome što su oni nastavili, ovo nije kampanja od vrata do vrata. Ali zanimljivo je što ovde kaže, izvini, ova gospođa na snimku, ona kaže nisu fizički, ne maltretiraju fizički. A ja sam razumeo i fizički. Ne. Ne fizički. Nisu još uvek, možeš da pustiš ponovno. Fizički. Mislim da kaže nisu ne fizički, ali maltretiraju. I onda ona krene mjau. To je sve što imamo kao dokaz. E sad, ne znam, ovu drugu gospođu su napali, navodno, na Terazijama. Tako je. I sad tu ne znamo šta je bilo, ali ja ne znam kako njima verovati. Pritom... Izvini, ta gospođa ima neku oštećenje na glavi. Da. Snimak neki ima, pokazivala je, rentgenski.
ja kapiram da ako je napadnuta na Terazijama u bilo koje doba dana i noći na Terazijama ima nekog, neke kamere. Da ih policija već ne bi pohapsila da nije nešto bilo. Ja se iskreno nadam da će uhapse te koji, ako su ju naneli... Da je to bilo, već bi njih policija pohapsila. Dlaka s glave nešto da pali. A inače, ova njihova akcija, druže, nije više od vrata do vrata. Ovo je sad od sandučeta do sandučeta. Da, da. Dakle, naravno... Borba za svaku banderu. Ne možete ni vi da ulazite u zgrade, da zvonite ljudima, ubacujete u sandučiće. Oni su u takvoj kampanji koja se ne zaustavlja. Prema tome, društvo moje, naravno, bez obzira, ja sam juče rekao šta god ovde da vi radite, ja lično mislim da vas treba ignorisati. Ne treba... Sinoć Đuka na Twitteru kaže, a ovi što ovo rade, a kad ih neko bude ispresavio, a na ženu su udarili junaci, znaš, kao, kaže to, kako je rekao, to su te komunističke, kod njih je to sve komunističke. Kako sad dođe smo na komunizam? Nemam Michael, pojma, ne, znaš, nemam dosta se frljamo. Pojma, to je sve, ono, tako da, to je bilo juče interesantno, tak, i kaže čovjek, sve su slagali što su rekli. E, ono što je juče također bila jedna od važnih, važnih informacija, moj druže, a objavio je naš drug Aleksandar Jovanović Ćuta, da vlada poklanja generalštab američkim offshore firmama na delu Beograd 2 na vodi. Dakle, a kasnije smo videli, ja sam to malo istraživao, firme koje bi trebalo da kupe pokojni generalštab su bliske Donaldu Trumpu. Njegovom zetu. Tako nekom nešto. Od njegovih da. Ovih. I sad ja razmišljam, aha, ovi naši se spremaju da Trump pobedi u... Šta da mu poklonim za inauguraciju? Evo najbolje generalštab. I onako su ga oni bombardovali. Oni su ga, brate, isrušili, neko oni sad tu i grade, kojih šiša. Drndajte se, tu može ambasada, ne znam šta vam treba. Dakle, kaže... Walmart da otvori. Ćuta kaže da je Goran Vesić u ime vlade potpisao memorandum kojim se lokacija bombardovanog generalštaba u centru Beograda poklanja američkim offshore kompanijama Kushner Reality, jel? I Atlantic Incubation Partners. Prema tome dve firmice i naravno da je Ćuta objasnio onda, kaže, radi se o revitalizaciji, kako ovde stoji, razvoju lokacije generalštaba koju vlada Republike Srbije i njen ovlašćeni predstavnik, ministar u tehničkom mandatu, Goran Vesić, imaju nameru da sa firmom Kushner revitalizuju i oplemene, kaže Ćuta. Kasnije su Ćuta i Vesić imali jedan obračun na mrežama, gde naravno ovi su opet Ćuti, ajde uzmi vinjak, ovo, znaš. Međutim, Ćuta je onda dobro reagovao. Vrati kocku, Gorane, vrati kocku. I rekao im, kaže, kada je Vučić 24. marta 2018. godine na dan bombardovanja mogao da dovede Gerharda Šredera u arenu, što ti, Gorane, ne bi Amerima poklonio generalštab u kome su ginuli ljudi. Samo razmisli, Gorane Vesiću, šta bi ti danas rekao Zoran Đinđić da je živ? Kako si krenuo, sljedeća funkcija koju ćeš obavljati bit će ministar za okopavanje krompira u Zabeli. Ne znam. Da, lepo da se to Amerima da, lepo što je to sad pred američke izbore. Sjećamo se kako je za prošli put kad se Trump kandidovao i pobedio Hillary Clinton, kako su ovi naši bili na strani Hillary i Vučić rekao, pa kako, zašto? Zato što pametan sam. Znači, znam ko će da pobedi. Da, on je, do duše, njima su, Clintonovima su dali nešto 2 miliona, jel? On je to demantovao, nikad niko nikakve pare nije dao. Ali red je, znaš, ono kad se dete rodi pa mu tutneš 10-20 eura, tako je, znaš, kandidovala se. Ali to možda bolje posle izbora, kad budemo vidjeli ko je pobedi. Ko veliš, da, ne, da utvrdimo ko je. Da se malo umešamo i američki izbore, šta, što nije nam to... Vidi, začince, u sve se meša. U znači, sve ide. Se meša. Tako da ćemo A šta ćemo ako Trump izgubi izbore? Kome da izgubi? Naš Donald. Pa onda ćemo da... Ima i ovaj Biden neku rodbinu i oni su zainteresovani da kupe generalštab. To je dobra lokacija. Odlična je lokacija. Mi se na ove strane opet i tu stavljamo. Ovako smo raščepljeni. Jedna noga levo, druga desno. Pa to su one naše tri stolice. Ne, ovo je baš dvomo... A ovo smo baš onako rašireni. Nisam doktor, ali mogu da pogledam. I Trump ide i... Trump ide i Birka. Ako Trump pobedi, bit će opet sedenja na hoklici, a možda sad stolica bude malo veća zbog generalštaba. Možda okrenu hoklicu na drugu stranu. Na drugu stranu. Sedite sva trojice.
kako ću na ovo... Na... Ali evo imaš tri besta, vidiš. Ali upašće mi, mislim, nogara. Udarit će ove neke moje u glavu. To. Lepo što, eto, sa Amerikancima to radimo. Kaže, vlada Srbije pripremila je zaključak kojim se usvaja tekst ugovora kojim će dvema firmama povezanim sa Donaldom Trumpom biti poklonjene parcele na kojima se nalaze ruševine zgrada generalštaba. Vidi, poklonu se u zube negdje. Isto ja to mislim. Ne. Kaže, te parcele se daju u zakup na 99 godina, tamo dok je Trump živ. Kažu neki mislioci, treba da bude zadovoljan onaj koji poklanja. Znaš, tako da tu treba naći radost poklanjanja. Na 99 godina, kažem, taman dok je Trump živ da to koristi. Da. I kaže... Pa isto ti i za Bajdena. A onda se posto pretvara u zakup pravo svojine i normalno bez nadoknad. Neće čovjek davati nadoknadu. Jel poklon? Jeste. Znaš, ili... evo vam džabe, jel džabe? Ma džabe, aj daj koliko daš. Ej, bre, i na kraju bude, to. Pa čekaj, pa nismo mi... Nismo tako rekli, poklon. Druže. Izvoli poklon. Ako je poklon? Radiš njim šta hoćeš. Jeste. Napravi javnu kuću. Šta hoćeš? Možda Trump i napravi javnu kuću. Walmart voli. Možda otvori. On voli Trump. Jel može? Jel može da voli? Ko on? Mislim, jel možda voli? Vidio kakav je, druže, pa kakvi, bre, pa Simpsona. On nestaje. Bukvalno nestaje Trump pred našim očima. Je. Trump ne sme da stane u razeru. Isparava čovjek. Inače, eto, lepo, saradnja Amerike i Srbije se širi, kao i sa Kinezima, na njihovu radost. Širimo se, čovječe, pa vidiš, prosto smo tako miroljubivi, tako šarmantni. A što volimo da poklonimo našu zemlju. Tutnemo, evo ti, generalštab. Ovi moji ne znaju ništa naprave. Evo vama Kinezi ovo, evo vama Ameri ovo, evo vama ono. Evo generalštab, ko tebi razgibavač? Evo, Murazeru, za tebe, vidi, vredi, ali... Vredi. Ne žalim, lep poklon. Lep je poklon, jeste. Jeste. I kao, ajde, i za ljude, ono. Ali, zašto moramo da damo svoje strancima? Jel, nemamo mi neke ljude naše koji bi to mogli da nešto rešavaju? Prvo, ja ne znam zašto to... A da nije Millennium Team? Da. Ja, zašto taj deo Beograda opet da se daje, kako je, okay, možemo lep, to srđane, da slušimo, mnogo je lepo. To je mnogo jedan od najlepših delova grada, to je u centru, to je Milina znam, Božija. Znam, su kažu, evo, poklonili smo Jugoslovensko dramsko pozorište mogu. Kinezima. I poklonit će. Šta? Da prave otvaraju tu fabriku guma. Fabriku guma. Razumeš? Da se takmiče sa konkurencijom koje će prodati Beograđanku, pa i tamo. A Beograđanka je već prodata, ja mislim jest, da je to da. Rešili smo taj deo, nemoj da se brineš. Šta je, jel nam ostalo skupština? Nemoj da još skupština Bože ostala. Skupština i ovako ne radi, viš da ne radi. Par da rentaju za svadbe. To bi bilo okej. Okay. Rođendani, deči rođendan u skupštini. Ima tu akcija koliko skuplje hoćeš. Skuplje ti je sa Rističevićem i Orlićem, ali to su animatori. Tako je, ali ovako se džabe plaća struje. Sandra Božić, ove, isto. Da učestvuje, on zabavlja decu. Ali, ne mislim, pušta muziku. To pušta muziku, ali druže moj, i ovako skupština stoji prazna, viš da nema sednice 3 mjeseca. Da. Ej, nema sednice, štede nema skupštine. Štede na struji će da uštede samo. Nema vlade, nema ničega. Ne. Sednice se ne dešavaju. Ovi bi voljeli da skupština uopšte ne radi. Pa šta će? Mi ne treba im. Troši pare, treba zoveš neki, naći parking tamo dok se ovo renovira. A? Druže, pa to je pakao za njih. Jeste. I samo pravi gužvu u saobraćaju. A sve što treba se donese, javit će ti predstavnik preko Instagrama, zaprati ga za više savjeta. I da vidiš sve. Jeste vi vidjeli šta sam ja na Instagramu? Ne, pa ko vam je kriv? Juče također sam video i izraelskog ambasadora Vilana, koji kaže, Srđo, ovako, Srbija potvrdila da je istinski prijatelj Izraela. Ambasador Izraela u Beogradu izjavio je danas da je Srbija potvrdila da je istinski prijatelj Izraela u vreme dok prolazi kroz najteži period u svojoj istoriji. Vilan je, obraćajući se na proslavi 75 godina izraelske nezavisnosti, kazao da se odnosi dve države baziraju na iskrenom prijateljstvu. I sad, Srđo, ja htio odmah tebe da pitam. Dobro. Svaka čast ambasadoru Vilanu. Da li smo mi onda i u Izrael poslali naše trupe, a da mi to i oružje, a da sigurno. Mi to ovdje oružje ne... sigurno. Oružje sigurno, razumeš? Pa treba, neće to oružje samo da puca na ove Palestince, pa tako da moraš da... Da smo prodali i Palestincima, pa da i oni... A ne znam. Ja ne znam da li...
Daš u kom smo infazonu? Za oslobodioca, stara srpska možda, rakija. Možda smo, ne znam da li smo napravili ugovor o ekskluzivitetu sa ovim Izraelcima, znaš. Pa vidi, radimo mi s Ukrajinom, radimo s Rusijom, radimo na Sinaju, radimo sa Izraelcima. Nema da, ne, da dođu oni... vanzemaljci, šta vam je ovo, laseri, to. Vidi ti burazeru ovo. Od sad nema više rata u svijetu da počne, a da nas ne zovu za oružje. Prvi metak je presudan. Tako je. Samo mora vidim, bude CZ. Počinje rat odmah naši na telefonima. Ono ne može, poručbina ova, poručbina ona. Drži obje strane. Znaš. Da. Znači, koliko vam treba? Da, znam, to su govna, znam. Slušaj, imam, znaš kakve su ovi. Oni su uzeli od nas ove... A za svakog ima po nešto. Za teroriste, bombu za avion. Za ove tenkove. Za ove helikopter. Šta ti treba? Dronovi? Čekaj, Željko, kad su gotovi ovi tvoji dronovi? Kako ne rade jebote? Hoćeš ja da ti u međuvremenu pošaljem helikoptere, ubice, vrapce, ubice? Slušaj, imam, znaš kakvi su mi vrapci, kidaju. Inače, Vučić kad o tome priča o vojsci, ono kad se igra, svaki put kaže, ovo je razarajuće moći. Ja vjerujem da bi on voleo samo da... Oklopno vozilo Lazar, jel tako? Bravo! Miloš i Lazar. Miloš i Lazar. Znači, 20 Miloša, 30 Lazara, šta ti šaljem? Samo vidiš ono, Izraelci voze Miloša. A Palestinci? Pa što ste dali vi oružje, piše Miloš tamo. Mi nismo prodali direktno. Mi smo zaključili da ste vi pred istrebljenjem, pa ko velimo da pomognemo. Ajde da ti kažem, imamo mi tu... Volimo mi o nekoj Gaze. Izrael, Rusiju, vidiš ti ovdje? Izađi malo na ulicu pa pita ljude za koga navijaju u tim ratovima. A, ove budale, ko što smo ti i ja, kao u... Trenutno je u Gazi... čišćenje naroda, klanica jedna, jel, ove, nemaš pojma, ove kao, rokaj, samo rokaj. Da, kaže, počeli su da gađaju civilne ciljeve. Šta se čekalo do sada? Pa sporušit će Gazu. Ako, kad isteramo Palestince, sagradit ćemo već, ali mi smo Srbi, nismo mi Izraelci. Već je krenulo, prodaju se sad tamo parcele, ali ne mogu da kupe Palestince. Kupuje su Gazi. Juče sam čuo da Ukrajina pokušava da napravi neki kontraudar, sigurno smo ih pojačali ovih dana. I vi to vidite po izjavama i Zelenskog, evo izraelski ambasador, pa i ruski predsjednik, svi ostali. Jel? Zahvaljuju svi se. Svi kažu, aca. Faca. Au. Što ti radi ovo oružje, a mi u tri smene u krušiku, druže, samo pravi, samo dobri pravi. Smo u ubijanju. I dobri smo u ubijanju. Na razni način, ono, verovatno imamo i neke brošure za mučenje. Kako vi mučite? To je zastarelo, ljudi. Dajte moji. Da vidite šta mi imamo ovdje. Šaljem vam čoveka, on radi prezentaciju. Ajde to mučenje iz vremena Gestapoa, mi imamo novine imam ovdje. Imam ja ekipu, trenutno su mi u zatvoru, ali vidi. Sjajno. Imamo know-how. Idemo da vidimo još šta se juče desilo. Ajde, Srđo, evo opet Šolakovci u prvom planu na sajtu Cenzolovke. Cenzolovka kaže, kritički mediji najčešće su bili na meti tabloida zbog svoje uređivačke politike, ali i zbog izbora sagovornika, gostiju ili kolumnista, ponašanja njihovih novinara, pa čak i objava društvenih mreža tih novinara. Što će reći drugari propagandisti, tuku više po nama nego po bilo kome drugom. Pa, sad si očekivao. I naravno da su... Jesu nas nešto, jesi pratio, nisam... Nisam dalje. Ne vredi. Pa evo vidiš, nema tu stajanja. Dakle, i danas, i Vreme, Krik, N1, Naša kuća Nova, na udaru tabloida... Vi niste razumjeli, novine služe tome da kritikuju vlast, da pitaju, ali vi radite jedan drugi posao, zato ja kažem, ne možete vi izaći i kažem mi smo novine. Niste, brate, nisam ni ja, a vi tek niste. Mi smo glumci, a vi ste propagandisti. I šta vam je teško to da kažete sebi i priznate? I još udarate po drugim kolegama. Ljudima koji rade sličan posao kao vi, da. Malo da uključimo i publiku, kaže Zoran, kao šta se čudimo, poklanjanju ovog, evo, pokloniše RTB, rudno bogatstvo i ceo grad, kaže, mogu da kažem da su dali Kinezima. To sve, PKB ovde, Bor, u Zrenjaninu, Kinezi otkupljuju delove zemlje, naše, za uvek. Naš kolega Siniša Udovičić kaže, državna firma Srbije za dostavu oružja se zove Bojeva glava, premijerka će zvati skraćeno samo Glovo. Samo Glovo.
Dobro, da vidimo šta je još tu bilo, što je važno da istaknemo iz jučerašnjeg dana. Imamo još nekih 4-5 minuta, može Srđe još neka poruka. Evo, Petar kaže, još da prodam oružje Teksašanima, tu će da gori. Sad je prilika. Sad je prilika. Pred izbore. I da vidimo, de god gori, prilika je da se, druže moj, pošalje oružje, da mi zaradimo, a da se drugi ubijaju. Pa znaš šta, dosta smo i mi ginuli, a drugi zarađivali. Tako je, sad nimalo da njive, kako su oni nama smeštali, sad mi celom svetu da uzvratimo. Sašno, mi smo uzeli muslim. Jel bre, rekla Baba Vanga i Tarabići da će sve da odu u Majčinu, a samo će ovde ovaj deo sveta da procveta. Jeste, i ide to ka tome, i ide ka tome. Inače, moramo da najavimo, Srđo, moramo, želimo da najavimo, dajte da vidimo ovo. Da, danas izlazi prvi broj radara. A, bravo, to je... Novi, dakle... Nekad bilo, to je redakcija bivšeg... Nina jeste na čelu sa sjajnom Vesnom Mališić i ostalom ekipom odličnih novinara u prvom broju političkog nedeljnika Radar. Oštro su krenuli, Srđane. Kako su aviokompanije Nikole Petrovića i Željka Mitrovića falsifikovanjem zarađivale milione evra? Koliko je država platila ćutanje Milana Radojičića? Može li se tužilaštvo napredovati bez poslušnosti? Eto vas danas u Srpskom telegrafu! Nek vam je sa srećom društvo iz Radara i puno dobrih tekstova. Radar, gde će im duša? Radar, gde će im duša? Naravno, puno tekstova dobrih i obaveštavajte ovaj narod o onome što se dešava. Hvala lepo. Kaže Branko, u ponedljak je sednica parlamenta. Narodna volja mora da se poštuje, a ne nalozi iz Brisela ili Berlina. O, konačno da se nešto i radi. Inače, ono što je još bilo interesantno, u drugom delu ćemo opet da probamo s jednom temom malo da se rasteretimo i opustimo. Vidjet ćete koja je, neću sad sve da vam otkrijem pre reklama. Jao, što si mističan. Ja, kaži kakav sam, a? Jao, gori sam od Jovane Mare Jeremić. Mare misterija, a? Gori sam od Jovane Jeremić. Nisi. Nisi, brate. Reći ću ti kad postaneš. To. U stvari, neću ti reći, samo ćeš čuti... Hteo sam da kažem... I tu ide crno za to. Da li si možda video i vi, dragi gledaoci, izjavu Aleksandra Pavića iz Lizarda iz Naroda, da. Koji je rekao nakon konsultacija predsednika Republike, dobro. Rekao da je sa predsednikom Vučićem razgovarao o tome šta će se desiti ukoliko u poglavlje 35 našem pristupanju u Evropskoj uniji bude... zahtevano da se implementira kompletan, odnosno ubaci ceo taj francusko-nemački predlog. Predsednik Vučić, bar po rečima Pavića, mu je rekao da to verovatno neće u toj formi biti tako urađeno, ali ako bude urađeno da više ni jedno poglavlje za nas neće biti otvoreno i da mi zapravo nikada nećemo ući u Evropsku uniju. Kaže Pavić da mu je Vučić rekao tako. Ja verujem da je to izgledalo malo drugačije. Ili je ono i francusko? Kad će to da se deli? Ajmoš napolje. Što je došao ovaj da me pitićeš mene da preslišavaš? Ali ja verujem da Vučić želi da mi nikad ne uđemo u Evropsku uniju. On je jednom prilikom skoro rekao, ovo nam je super s Evropom, kako smo napravili. Da. Ne moramo da uđemo, ne moramo pravila. Uzimamo kintu i kao... Neka bescarinska, bezzakonska zona. Šta je on nas smislio? Da budemo neki ono protočni bojler. Tako je, odlično. Šta je tu odlično? Jadni moj sine, što kaže Rahela Ferrari. Ne, odlično je ta vizija koju imamo i radimo na tome dosta dobro. I na kraju krajeva, koja je podrška u narodu Evropskoj uniji? Pa vidi, druže, dobro je da i troje ljudi podržava kad svaki dan slušaš da su to zlikovci, da su to hoće da nam otmu ovo, hoće da nam oduzmu ono, hoće da nas upropaste, hoće da nam ubace te pedere, pitaj Boga šta još? Pa, da ti kažem, pederi su među nama. Da, ubačeni su. Juče sam čitao neku fantastičnu, na Twitteru svašta čovjek ima da pročita neku fantastičnu varijantu u kojoj mi i dalje kao narod uspevamo da očuvamo jednu slobodu i to je duhovna sloboda. A na zapadu je, druže, samo fizička sloboda, a oni su inače robovi stvarima, za razliku od nas koji to... Koji ništa materijalno, samo duhovno. Samo duh. Pa ja vidim kad mi stignu ovi računi, dole uvek piše ako hoćete, platite, ne morate. I ti kažeš, dobro, neću. Ujebe mi se, ja sam duhovan čovjek. Ja ne plaćam. I onda dođu i seku ti struju i ti kažeš, čekaj,
I ja se onda na duhovnost grejem. I sad naravno svakom čoveku od tih njihovih nesrećnika koji za njih glasaju ne možeš da kažeš ništa jer oni nisu... Naš čovjek ima dušu. Pa nisi bio tamo. Da je bio, vam dušu. Treba da ode jednom u neku zemlju, bilo koju u zapadnoj Evropi i onda bi se vratio sa drugačijim iskustvima. A ovo je ono duša im peva čoveče. I naravno kaže protiv Evropske unije. Pa kako da bude za Evropsku Bore uniju? Bore se za ono da rade koji dan manje. Jeste. Na godišnjem nivou. Da bi im duša bila u prirodi s decom, s porodicom. Tako je. Tako da je to meni onako, kaže ovaj Pavić. Dobro, i naravno da je Paviću tu laknulo kao da, u dobrojednika nećemo u Evropu. A koliko njih sad je, to su ovi Nestorovi ili... Ja ne znam, više ne mogu da ih pohvatim. Ne, 3-4 grupe ih ima. Ovi jedni imaju plave oči, ovi jedni zelene. Da, da. Ovi jedni su s Marsa, drugi s Jupitera, treći s Venere. Podelili pitaj su se, Boga da. Šta je tu, oni su božji ljudi. Samo Boga možda pitaš. Jesu svi bar nevakcinisani ili imaju neki konsenzus? I tu mislim da nemaju zajedništvo. Šta ti, druže, oni su upoznali na televiziji, možda posle toga zaglavili u kafani. Kako je rekao kod Marića kad je ovaj rekao, vas zovu Happy televizija, gde ste se vi upoznali? A ovi najzmiljniji kao, pa u aktuelnostima. U aktuelnostima. Gde ste njega našli? U aktuelnostima. Znači ti si nam ga Marić uvalio, to je bio podtekst. Fenomenalno je sad. Ja ne bih želeo ni da vas plašim s tim šta bi to značilo za našu zemlju kad bi sad odlučila da okrene kurs i da krene, ne znam ka kuda, van Evropske unije. Ka, ne znam, Rusiji, Indiji, Brazilu, BRICS-u, Kini. Ne znam kako mislimo da prođemo sve ove zemlje kroz Evropu i da stignemo tamo negde na rusku teritoriju. Kao, recimo, ja kad sam bio... Drugo, da li ti znaš i u političkom i u ekonomskom smislu šta bi se nama desilo? Da li ti možeš to da... Deluješ mi kao, pa ne bi ništa. Ja ti garantujem da bi ovde bio haos. Nije, nego sam teo ti kažem kako ćemo da dođemo do tih BRICS-a. Kao, ja se, kad sam bio klinac... Hoće, vidi, zaustaviti sad te naše eurointegracije. Okej, Vučić ih je zaustavio, ali mislim i ono, odseći ih i reći mi to nećemo. A mi možemo ovdje da se kurčimo koliko hoćemo, nemam drugi izraz, za to izvinite. A da li mi znamo? Ode ova misao, ali imam dobru poruku. Ček, vrlo važna rečenica za sve. Jel mi znamo koliko bi to bilo manje pomoći, radnih mjesta, svega drugog? Jesmo jednom bili 90. godina zatvoreni i pod sankcijama od te iste Evrope. I znamo kako smo prošli. I mi sad opet nešto... filozofiramo, što kažu deca. Pa dobro, da, ovi kad su stavljali na papir i po reakciji moje na kraju krajeva videli smo da je reakcija bila okej, nešto moramo da implementiramo, ajde, razvlači izbore, daj, šta su još tražili. Naravno. Jer je očigledno cifra tolika da boli. A, naravno. Kaže Ilija, zašto nećemo da uđemo u Evropsku uniju? A da ne pričam da je van cifre su važnije neke druge stvari, a to je način na koje su uređene te države na koje mi bi trebalo da se ugledamo. I to ove manje ovde po Evropi, jel? Češka, Slovačka, ne treba mi, ne znam šta da izmišljamo. Izvini, Srđo. Ova misao je otišla, ali poruku držim još. Kaže, zašto da uđemo u Evropsku uniju? Pa da nam pare koje uzimamo iz fondova oni kontrolišu. Jes, vala, i to ste u pravu. 9.47, idemo na pauzu. Pišite poruke za sve ove teme dnevne koje su bile. U drugom, jedna malo opuštajuća. Vidjet ćete šta je, zato ostanite uz nas. Ne menjajte kanal. Idemo na drugi deo mentalnog razgibavanja. Srđa je juče našao jedan dobar video koji pokazuje kako se nekad lepo živelo, kako smo decu učili pravim vrednostima, doduše nekih i dalje uče tome, recimo predsjednik države, ali jedan čovek je prvi radio sa našom decom i uvodio ih u svet odraslih polako. Da, mada ja bih ovo pripisao jednoj drugoj kampanji, a to je reci ne alkoholu. Reci ne alkoholu, pogotovo ako imaš manje od 18 godina, to je pod obavezno. I možda bih ovo naveo pod dobar video zapis, primjer kako ostavlja dugoročne posljedice. Tako je, dajte da vidimo kako je to izgledalo nekad, a kako ako izgleda koliko jedno 4 decenije kasnije. Žestoko neki za... Šta ćemo, popijemo? Soki! Ma kakav sok? Soki. Moramo cepnemo nešto žestoko neki za aperitiv presvečanog ručka. Šta ćemo? Rara. A nego... Nikom ni reči, ba čuti, uživaj. Daj ovamo to. Ja ne! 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 Ja ne!
Dobro, pa valjda imate poverenje u mene, ajde, neće vam ništa. Drugarčići, samo po jedno ostro piće, ne bojte se. U svetu postoji jedno carstvo, u njemu caruje drugarstvo. Bravo, Branko! Bravo, da! A sada me izvinite, idem da poklonim generalštab Amerikancima. A ovo su inače, niste prepoznali, i Vesić je među onom decom na početku, samo bio je mali pa ga niste prepoznali. Sigurno. I ovo je cijela ekipa, 45 godina kasnije, sad su već utrenirani alkosi i sad nema problema, jel? I sad deluju kao da su ista generacija. I sad su tu negde. Pa dobro, Branko je i dalje na istom onom nivou na kom je bio. Jeste, nema tu mnogo... a deca porasla, osamostalila se. Osamostalila se. Od kocka do kocke Trg Republike. Pa sjajno. E, da vidimo moj prijatelju danas, malo kao što smo rekli, da pokušamo da opustimo atmosferu i ja bih voleo da uključimo i naše gledaoce, da vidimo to. Mi smo sad već nekako u tim godinama kada se primećuju prvi znaci starenja. I da vidimo koji su to prvi, naravno... Taman sam teo da kažem, to ti pričaj za sebe, ali me žignulo ovde pa sam učutao. E, žiga. Dakle, počinje da žiga, počinju neke hronične stvari, kao što je zapušen nos, kao što su sinusi. Počinje ovo kose, što je bilo, da se pretvara u slamu. Onda nervoza, jel, stalno si u nekoj frci. Mada, kod mene to nije tako, ali rekli bismo da... su to neki prvi znaci starenja. Naravno, evo, pominjali smo malo pre decu i to pričam sve isto što je meni moj otac pričao i već je počelo, tata, nemoj staraš. 200 puta sam ti rekao, znam, to je, Mare, dobro, treba samo dostojanstveno stariti. E. Znači, svi ćemo da ostarimo ako imamo sreće. A šta bi to značilo? Ne ovako ko Branko, nego malo drugačije. da. A dostojanstveno... Ipak ako dođeš već u te godine i onda se pojaviš na televiziji i krene... Deca! Prihvataš svoju sudbinu. I prihvataš svoje godine. Znači, prihvataš svoje godine, ne stidiš se svojih sedih, ne pokušavaš da zadržiš... Odmah ćemo tu da stanemo... Grčevito mladost. Mnogi muškarci i žene žele da ostanu večno mladi. Pa onda muškarci u tim godinama, ako nisu u porodici, traže mlađe žene, jer to im nekako pokazuje da su i dalje... Ovako, frajeri, evo Lečića, recimo. Ne mogu se, izvinjavam, žene, sutra sada krenem, pa koje grupe ću da uvredim? Žene, naravno, imaju tu varijantu da posećuju plastičnog hirurga. I onda ono napravi od sebe komadona, videli smo... Da, izgleda kao... I kao pa nemoj blizu vatre, istopićeš se. Ja, recimo, sam protiv toga. Budi ozbiljna žena u tim godinama. Šta fali nekoj bori? Šta fali opuštenim delovima tela? Ništa ne fali. Ne znam. Hajde, molim te. Kažem, treba dostojanstvo, treba vežbati na kraju krajeva. Možeš da se omlohaviš, moraš malo da ideš da... Znači, sebe nekako iznutra puniti dobrim stvarima i ne pretvarati se u džangrizavog starca. Šta si ovo tamo? Nikako, ti onda spustiš vibraciju i privlačiš razne negativne pojave i onda malo moraš da zavibriraš više, moraš da se hraniš zdravije, moraš da... Ali to je opet sve negde u granicama... Normalno, jel? Održavaš telo, gledaš da ne budeš baš ono posljednjih 20 godina. Sigurni znaci starenja, druže, posle ovako naporne sedmice koju ti i ja imamo, sa po dva posla, sigurni znaci starenja su da kad dođe vikend, meni ne padne na pamet da otrčim u kafanu, nego se razgaćim, uzmem sok, slatkiše, pustim sport, film i kao subota uveče je za to rezervisana. A pre... Kao, šta ćemo večeras da gledamo film? Kakav film? Trči napolje, pa dobro, Mare, među društvo, među žene, u kafanu, zezanje do zore. Moraš da pratiš donekle i svoju generaciju. Bilo bi malo apsurdno da te sad vidimo u nekoj diskoteci. Glupo je. Znaš, kao, ćao! Ono, ja mislio ti klinka, ti drugi srednje, a? A oni su, vidi ovaj matori što je došao ovdje. Da, onda ružno je to kad hoćemo da se mi kao, hoćemo da budemo s mladima, pa njima smo smiješni. Zna se sve u svoje, šta znam, svaku u okviru svoje generacije. Ba ja tako te stvari vidim. Da li još da kupiš kabriolet? To.
I naravno da su sigurni znaci starenja to čim počneš da ustaješ redovno, čak i vikendom u 7-8 ujutru, nema ono kao sad ću da dvalim do podne. Da. Kako podne, ko spava do podne u našim godinama sa svim našim obavezama? Ja kad legnem u 9 ujutru. E, sa, druže, ja sad kad bi nešto što sam redovno radio, izlazio noću i zaglavljivo do 4-5 ujutru, ja sad kad bi do 5 ujutru negde ostao, ja 3 dana bi morao da preležim. Znam, ali imaš 45 godina, možda da očekuješ da razumeš, ali nisi ti još za starog vožnje. Ti, ja se sad super osjećam, najbolje, bolje nego ikad ranije. Međutim, znam svoje limite. Evo, kad sam kupio ćeri za rođendan hoverboard, ti si rekao, nemoj slučajno da bi stao. Naravno da nisam lud da probam. Onda, imate ovi kao, jo, deda vozi motor. Nemoj deda bre, jesi vozio nekad motor? U redu, ako deda nikad nije silazio s motora, pa i dalje vozi motor. Tako to je u redu, ali deda koji je seo... Ne, hoću sad da probam. Nemoj, druže, nemoj. Što kažemo, malelo ti. Tako je. Ja nisam nikad naučio da skijam, ne volim nešto ni zimu, ni sneg, ni led. I sad kad je to zima, pa mi odemo negde na planinu, da stanem ja na skije sad u ovim godinama. Ili, mada ljudi kažu, brzo suči. Ma neću, a još bre. Se brže pada. Ma tako je, čuvam koleno i kuk. Jer to Srđane teško zarasta u ovim godinama. Vidi, ima sad i stave veštački ovaj kuk. Ma stavili su mi svašta. Veštačko. Veštačko. Tako je. E, koji su još to sigurni znaci starenja? Kažem to kad, evo, Mare, sad kad nam da deca ti kažem, kažu, ne smaraj bre. Mogao sam u mladosti, on, uzmem iglu i konac i ubodem ovo. Sad ni iglu više ne vidim. Ne vidiš više ni iglu? Bez naočara. A jel možda ubodeš? Mogu, mogu. Jel vidiš? Mogu. I... Kad imam naočar. Jer... Sad bodeš bez igle, tako kaže je. Mrvica. Jeste. Bodem bez igle. Normalno. Sram te, bilo. Ali u ovim, naravno, u ovim godinama, druže, možda iglu ne vidiš, ali da ubadaš to znaš jer si vežbo. Da, da. Mislim, više puta si provlačio. Bodem. Tako je. Na iskustvo ubodeš. Tako je. E, koji su to sigurni znaci starenja? Uključite se i vi. Ima tu među vama različitih generacija. Ali, evo, recimo, ja bih se nadovezao na ovo, bez starca nema udarca. E, šta ti ovo sigurno ne znaš? Postoje dva neka youtubera, sportisti, bokseri, braća Jake Paul i ne znam. Dobro. Paul, braća Paul, zovemo ih. Uglavnom, oni izazivaju, recimo, bivše MMA borce, pa neke boks mečeve, nešto s njima. Ova je sad izazvao, verovo ili ne, svog idola Mike Tysona. Iron Mike Tysona, najvećeg, ono, najveće ime u svetu borilačkih sportova. Izazvao ga na fight. Da, da. Ne to... može, Tyson je naduvan, kad će bre da se bori. Da ti kažem. Šalim se. Batalio je joint i uzo... I prihvatio. Prihvatio. Usjajno. Mike Tyson ima 57 godina i sad je objavljen klip kako vežba, sprema se za meč. Druž, kažu, bez starca nema udarca. Ovaj starac da te udari, Da. Vraćate ti 3 dana, ideš oko svoje oze, se okrećeš, sigurno, tičice cvrkuću i vičeš trst je naš. Znači, prijatelj, 57 godina, ne bi se svađao s njim. Da, pa kako? Neka rasprava u saobraćaju. Osetimo se, bre, kakav je bio, pa kakvi. Pazi, ovaj, gledao sam nešto sinoć, od jednom od ono razbiću čiču do... možda ipak, ovaj... Da se dobro pripremi. Ogroman je novac u pitanju, pa... Jel, i malo je bilo kao, daj bre, čovjek... Znaš, ovom se ne isplati onako, no kao utre reće, čoveče, biješ yes, čoveka. 30 čovek. Godina je stari Tyson od njega. Nije ovaj baš da je onako... A, ako ga bude dohvatio Tyson, onda možda se i desi... Mada, velika je razlika u godinama, ali... Jeste i ovaj, to je teška kategorija. Ali, druže, kad gledaš, ovo delo je onako kao da je... Par godina nije ovaj, boksovao. Mm. Tako da nije, znaš, ne stare svi isto. Ne stare ako svi isto. Ako ti u 57. možeš nešto toliko zahtevno, i sad ljudi, borci, kažu, pa ja mislim da bi on mogao 7-8 rundi da izgura. Mm-hmm. Znaš, tim tempom. Znaš, šta je 7-8 rundi? Mnogo je to. Dve su mnogo. Dve su mnogo. Ja zagrevanje, ono koje on radi u 57. ne znam da li bi izgurao do kraja. Probao sam ja da boksujem u ringu, znam. Ja šta je to? Mislim, onako, amaterski, jasno, s društvom, jasno. To je ozbiljno. Jednu rundu traje izdržati. Jeste. Potrebna je kondicija. Jeste. Sjećam se svojevremeno neko leto vrućinčina,
Nešto smo radili, Neša Bridžis i ja sedimo u nekom kafiću, 45 stepeni je, razumeš, ono, ladna voda i gledaš neki bokserski klub, neko zagrevanje rade, znoje se, nas dvojica gledamo, znači zagrevanje već, ono, mi bi bacali peglu, tu i kažeš one, i buraziru, sad posle ovoga još će se udaraju u glavu na 45 stepeni. E, ti vidiš, brate, da je... Da. E sad vidi, sigurni znaci starenja su i to što počinješ da se hvataš za iskustvo. Ja sad sve što radim u životu isključivo radim nakon što vratim unazad film šta su pred događaji svega toga, jel? I šta sam ja u vezi sa tim što treba da radim već proživeo, gde su klizava mesta, gde bi mogao da napravim grešku. Dakle, iskustvo. Ti u jednom trenutku počinješ da se oslanjaš na iskustvo. Znanje tako i sve ono što dovoljno si prošao. Dovoljno dugo si tu, video si određene stvari, zeznuo si se, ušao si u jednosmernu, prošao si. I sad gledaš da ne grešiš na istim mestima. I često moja čerka kad joj objašnjam vam kaže pa ti si pametnija od mene. Ja kažem, ma kako, ti si pametnija znatno od mene, jedino što sam amator i iskusan. Šta je to iskusan? Onda sam ja objasnio. Znači, počinješ da se vataš na iskustvo i si ima, čekaj bre da vam čikamare objasnim. Dakle, to vađenje na iskustvo i na tu pamet, ja imam 45 godina, kao ne. Vidi, ima ljudi koji ne prođu toliko koliko si ti prošao, jel? Tako da i to šta ti se sve dešavalo, činite, očvrslo te, učinilo te. Tako je. Ajmo da vidimo šta kažu gledaoci. Je, bio je neki zemljotres. Ko ste vi? Ne znam ko ste vi i šta hoćete. Šta je bilo, Mare? Šta si? Kako nalaziš te? Ne znam, druže. Ja sam ti lepak za ludake. Od dvoje kojih ima ovde od 1000, ja ubodem. A šta ćeš? Dobro. Da vidimo dalje. Siguran znak starenja je kad počneš da prepričavaš deci doživlja iz mladosti. Dakle, počinješ da prepričavaš deci i da kažeš, je vidi, Ćale zna, Ćale tu bio, Ćale radi ovo. Znaš. Kaže, siguran znak starenja i gledanje plakata umrlih. Nisu to plakati, nego kako se to zove, osmrtnice ili... Posmrtnice, jel? Osmrtnica, posmrtnica, jest, ona jest. Što se zalepi na banderu, tako da ko živ zna ko je umro. Kaže, iskustvo... Siguran znak starenja, znači kad gledaš to čitulje... A, kad počneš čitulje znači, da gledaš, jeste. Ono, pogledaš, što kažu, TV program, pa onda na zadnjoj strani, ko neće gledati TV program ove čitulje? Više nije, je... da, tu. Da. Inače, da malo uključimo i gledalci iz prvog dela, Jelena me ovde sad draži, što bi se reklo. Iskustvo iz Norveške. Deca nemaju ocene u osnovnoj školi. Znači, do 7. razreda nema ocenjivanja, a domaći maks 30 minuta dnevno i ništa za vikend. Deca treba da se igraju. Ne znam je, Jelena, da li deca da se igraju ili da ih spremamo od malih nogu da budu ono... Očvrsli za ovaj život ovde. E, a vidi ovo, Burazer, Ljuba nam šalje poruku, a pre nego što pročitam poruku da ti opišem Ljubu. Ljuba je na motoru od, ne znam, 2000 kubika, ima ovoliki biceps i kaže, ne znam šta reći, imam 59 godina. Prošle godine sam putovao u Iran motorom 11.000 kilometara. Alal ti vera, druži. U razeru. Pa svaka čast. Tebi čast. Postoje stvari koje godine nose sa sobom i koje ne možemo da radimo kao nekad. Ali pogledajte film NYAD, ne znam koji je to film. Pošto imam puno motorista drugara, kao što ste i vi, mi smo nekada vodili i te motoskupove kao voditelji programa i uživali u druženju s vama. Znam da motoristi, recimo, kad dođu te godine, jer dok su mladi, druže, možda se i ne oblače uvek dobro na motoru, duva, ko je vozio taj zna, ja spadam među te. I onda već, što kažu, krsta krenu ono, u nekim godinama, malo boli ovde, malo boli onde, malo to je. Da, ovo što je Srđan na početku pomenuo, ta povremena žiganja, gde ti svaki put misliš, sad je infarkt, sigurno. Bravo, sad si rekao jednu dobru stvar, šta znači iskustvo. U davnoj i dalekoj mladosti, moja tadašnja devojka, današnja supruga, bili smo na krfu. Odemo da iznajmimo auto. Nema, kaže, nema sve. Tri dana naredna nemamo da iznajmimo auto. Reko, dobro, šta imamo da iznajmimo? Motor. Ja nikad nisam vozio motor. Nisi? Ne. Ubedim ja njega da on meni iznajmi motor.
Manji ili... 50 kubika, ne znam, 100, nemam pojma, ono, automatik. I ja sam sad tu do kraja ulice navežbao kako to ide. I ništa, ženo, seda, idemo, vozimo se po krfu, sve super. Uveče mi idemo, znači, šta ti je neiskustvo? Idemo mi do grada Krfa, ima jedno 15-20 km da se vozi. Nije veliko ostrovo, ja sam ga prešao kolima više puta. Posle tri dana smo mi uzeli auto, ali slušaj, prvu noć, znači ja sam tek seo na motor, vozili se preko dana. Znam i kako se vozi to po onim uličicama između gradića. Mi, šorts, majica na motor, malo ladno, inje nam se na obrve vata, dođemo mi do grada, tu sretnemo moju sestru i njenog momka, ispričamo se s njima, oni isto iznajmili motor, došli do, super sve, i kao gledam i oni su šorts, majica, super, blizu nas su parkirali, dolazimo posle do njihovog motora, kad su oni krenuli da vade stvari iz motora, druže, oblače se kao za minus 15, i ja sad shvatim. A vi i dalje onako ko s plaže. Oni nas gledaju kao, pa reko nisam znao. Da, kao hladno. Znači i leti je hladno. Na motoru je hladno. Vidi, gde sam, ono, pojmo, niko mi nije rekao. Krećeo mi, on meni amblenduje, rekao šta je me. Kaže, ti nemaš svetla. A on, kutija ona gde je svetlo na motoru koju smo mi iznajmili, nema svetla. Ima samo dve one pozicije male. Još se mi čudimo kako je mračno. Druže moj. Mi sutra, daj drugi motor, i stvarno zamenili smo. Iskustvo. I tu sam zaključio, nije motor za mene. Da, i sljedeći put, tri dana smo, Ma daj auto, bre, zatvoreni prozori, sve u zatvorenom si, lep je osjećaj. Kaže jedan naš gledalac, kaže, znak starenja je kad ti se ne... Neđe... Inače, kad si već pomenuo motor, sigurni znaci starenja... Zdrave masti i cink. Ja sam, naravno, mnogo voleo te adrenalinske ludorije i, druže, u jednom trenutku sam samo prestao. I samo od sebe se to zaustavilo i verovatno i taj deo kad sam postao roditelj, ali shvatiš da nije to više za tebe. Zamisli da odem ja sad opet da skačem iz aviona padobranom. Pa dosta je, skočio sam, probao sam, super. Preživeo si, imaš to iskustvo. Zašto mi sad to opet treba, jel? Ali i ne vuče me sad u ovim godinama to da radim što sam pre radio. Nemam više tu, što bi rekli mladi, napaljenost, ono kao daj, neko mlad majmun, daj sve. Ne, polako, jedno po jedno. Raduješ se malim stvarima. Šta ti prija? I bravo, počinješ da se raduješ malim stvarima, još ako stariš u Srbiji, pomiriš se s tim da mnoge stvari o kojima si sanjao kao dete se desiti neće. Dakle, Srđo, hollywoodska glumica, velika kuća, bazen, ne znam, neki dobar auto, sve to. To u Srbiji zaboraviš. Zaboraviš. Evo još imam 45 godina, još se nisam skućio. I u tome vidim neki izazov. Da, ti si čergar, tako reći. Tražim plac trenutno, da. Tražim plac na Dunavu, ovamo na ovoj Austro-Ugarskoj, ovaj, Bože, me sačuvaj, ovoj našoj strani Vojvođanskoj i tražim jedan lep placić tamo iza Bataje u Novim Banovcima. Javite Čika Maretu da pravim kuću. Eto ti, druže, vidiš? I ja se sad tome radujem, naravno. Vi sad u Norveškoj, već sa 30 godina imate svoju kuću, gde je fora tu? Nisam siguran da imaju u Norveškoj svoju kuću, a? Misliš da... Norvežani, ovi naši koji odu i oni se bore jadni, da. Ali Norvežani, mislim, jel? Tako da, to su sve izazovi koje nosi starost. Onda ti počinješ da uživaš i počinješ da ceniš to što imaš. Nekad sam, recimo, znaš ti koliko puta ja odem isto to, zaglavim negde, ne spremim se dobro za epizodu, dođem ovde mamuran, dođem sa raznim nekim problemima. Sad, na primjer, druže moj, ja ne bi mogao, ja tebi kažem, kad dođem ovde sa polupraznom pripremom, meni nije dobro. Znači, štreberiza me hvata sa godinama, ne odšljaruješ više stvari, radiš ozbiljno sve. Pa očistio si ovo što ne voliš da radiš, što ti je višak i onda uživaš u tome i naravno da želiš da budeš što bolji u tome. I još jedna važna stvar, očistio sam sve ljude koji mi ne odgovaraju. Spisak je sve os, bravo. Kao u Rodama Mrgud Radovanović, ako sećaš kad cepa knjigu i kaže ovo je sad jedna knjiga bez jednog lošeg mesta jer nisu svi pisci pametni ljudi. Da. Krenu pa zabrljaju. I on onda kaže izvadim ovo i to je sad biblioteka bez jednog lošeg mesta. E tako i kod mene. Loši poslovi, loši ljudi, saradnici, loše žene, loši bivši prijatelji, članovi familije. Ispred mene je livada. Livada. I to je dobro, vidiš. A u tim nekim mlađim godinama sve hoćeš da te kao, a što me ovi ne vole, pa s ovima ne mogu. Pa onda gledaš da kao izlaziš u susret nekim ljudima. Zašto to? Shvatiš na kraju da ti to ne treba. Sve to nose godine. Ostario si kad počneš da praviš zalihe, kaže Slavka.
odlično. Odlično, svega imam u zamrzivaču. Au, zaleđenog voća, povrća, mesa, svega mora da bude, jer otkud znam, Srđane? Šta možda se desi? Idemo dalje. Takođe, znaš šta još kupuješ na akcijama? Ne kupuješ više letnju garderobu u junu, nego ranije ili kasnije na kraju letnje sezone. Vidi, otkad sam prestao da rastem, računam da ću... naći! Znaš, naći, ovaj, ako kupim sada dobru majicu, sačekat će leto, jel? Tako je. Na kraju krajeva klima, koliko nam se menja, žali Bože ovih zimskih guma. I da ti kažem, jeste, i zimskih jakni sve više. Mare, ti se sve više oslanjaš na iskustvo, samo se teši da to nije znak starenja. Pa ja kažem da jeste, upravo sam rekao da jeste znak starenja. Ti si kao Mare Čika neki i još te sakoje furaš. E, bratoza, imaš li poseban ormar za sakoje, koliko ih imaš? Da, Aleksandre, imam ceo fundus u stanu. Kako da ne? Idemo dalje. Prvi znaci starenja su kad su studenti počeli da mi persiraju. Inače, ima starenja i prednosti i mnogo manje obraćam pažnju na to što će neko reći za moj izgled. Ostarila sam i imam pravo na bore, celuli, da budem opuštena koliko hoću. Naravno, inače, meni niko ne persira i ja nikome ne persiram. Tako mi je u životu, takav je ovaj naš posao, verovatno, i onda ljudi su u fazonu, gde si Mare, šta ima mi kao, pa dobar dan, gospodine Stepanoviću, da, kao nemoj me zezati. Dobro, ja od slučaja do slučaja, ako neko sad krene da persira, persiram ja njemu, znaš. Ja nekako zbog ovog drugog trgovinskog posla da. Upoznam nekog, pa na prvu persiram, međutim, u drugoj rečenici su ljudi. Na prvu rakiju persiraš. Da, oni su svi u drugoj rečenici, daj ti si Mare iz razgibavanja, kako persiranje, jel? To je dobro i onda ja nemam tu, ne persiraju mi. Čak me i čerke, drugarice moje čerke viču mi u školi, ćao Mare! I to je meni super. Dobro. Koji si ti Lazar iz toga? Ne, e viš. Jednog dana. Jednog dana. Odlično, evo to su primjeri recimo sigurni znaci starenja. I, rekoh malo pre, neki muškarci vide priliku da se podmlade... Ali, opet vidi, ako je tu dvosmerna ljubav, vidi. Sve u redu. Jel to u redu? Evo ga ovaj, kako se zove... Odmah ću samo da kažem, nije moj fazon, ti bar znaš da nije moj fazon. Ja sam pred za nešto ozbiljnije što kaže ovaj. Ali, nemam ništa protiv ako je dobrovoljno i legalno. I legalno, dobro, to se legalno... Či, 18 plus je majka. Ma, i više. I mnogo, mnogo više. Ali evo ti ga ovaj, kako se zove, bio oženjen Monikom Belucci, Vincent, odnosno Vincent Cassel. Najružniji, najjači frajer na svetu. Da, da, da. Mislim, dobro, jeste, on je Dasa, stvarno. Ozbiljan je Dasa. A glumac kakav je, druže, to je posebna priča. Dobro, to je ta kategorija, ono, svaka mu čast. Njemu je žena lepa, ali ne znam nije da li je baš bogovska glumica, a on je doktor. Ne, to je bivša žena, pa se opet oženio, pa je i njo, pa sad... Ko će ih povati? Ostarila mu je ova, ovaj, podmladio. Monika ostarila? Ma kaka Monika, ova posle Monike, da, da, da. Neka mlada manekenka, ove, i nju je, ovaj, razveo si joj čove. A, misliš, razveo si? Pa ne, da bre, dokle više bre, čoveš, pa sad je tu nešto... Karnevali u Riju, pa Đuska, pa man čoveče, bre više. Ne ide, ne ide. Ne ide, brate, malo, daj. Spusti malo, jeste. Star si kad i dole počneš da dobijaš sede. Tako je. Ima naravno i nekih ljudi koji kako stare i kod njih se stvari menjaju. Često pominjemo Kita Richardsa koji umro, pa ponovo počeo da živi. I evo ga sad, onako živi punim plućima. Najgore kad ti umre Kita Richardsa. Da, to je uvek gadno, ali evo ga, druže, on nikad bolji, jel? O Jaggeru da ne govorimo. Kakvi čoveče, Jagger, pa to rekao sam ti što, ja sam mislio da su unučice igra s njima u diskoteci, nisu. Nisu. Mislim, jesu nečije. Inače, ali njegove nisu. Inače, pomenuo si pre neki dan i De Nira, Al Pacina. Više decu, čoveče, reprodukuju se po ne znam koji, Mick Jagger ima, ne znam, čukun unuke već. Žive... Što će reći, pravi život bi trebalo da počne tek tamo od 40. pa nadalje. Samo kad bi se malo duže živelo u Srbiji. Mene da pitaš, ja sam ti sad 27-8 godina. Da, da, razumem. Isto. Po svim kriterijima. Isto. Pogotovo je lepo za nas muškarce. Više puta sam rekao ovde da smo mi dečaci tu negde do 37-8. I onda počnemo da povezujemo stvari i onda kao, jao, pa sad mi se tek živi, jel? Evo ti recimo Slađana kaže, shvatiš da stariš kad u tašni nosiš brufen i kafetin umjesto prezervativa.
Istina. Istina, izbacujte te bre lekove. Prezervativ. Ma ne prezervativ. I prezervative mladi bacajte. Da nas bude više. A te izbacujte te lekove. Ja sam to nekad guto, tu džubradi više ne uzimam ništa. Malo boli glava pa prođe bre. Šta ima sad? Osim ako baš nije ne znam kakva bolest. Ajmo dalje. Dobro, nek ti prođe glava, to je. Prvi znaci starenja su kada ti kažu da sve mlađe izgledaš. Jeste, a ti se onda oduševljavaš. Jao, pusti me to. Jao, Bože što, pa ti dana nisi ostario. Kako si? Jel možeš sam? Jel? Dođi da ti pomognem da pređeš prag. Dana bravo, nisi. Bravo. Neka ko, ti katetera, ko pusti, dečko, pusti katetera. Ajde, prosulo se, šta sad? A ti ideš onda visi. Se ima, tu se prosipa. Deda, sve si bolji, deda. A on ide gura. A dedi muve oko glave idu. A on, da. Ne, i ne može im ništa. Pa kakva ruka. Deda, ajde, još ćeš ti na svadbi deda, i unucima igrati. Deda, ko dečko, da. Prosipa mu se muž. Znak starosti je i to kada ti muž stalno govori: jao, vidi ga matere ti kako izgleda, a mlađi od mene 3 godine. Ja sam za njega momak. Uz to stalno misli da ga niko ne čuje. Kao primjer i u drugoj sobi. Da, da, da. Dobro, razumeo sam. Da, sigurni znaci starenja su i kad počneš sve češće sa sobom sam da razgovaraš. Dok si mlad, ti znaš da samo ludaci pričaju sami sa sobom. Kad si star, ti, odnosno kad počneš da stariš, ti uživaš u toj svojoj ludosti i onda su ti dijalozi, druže, da, sve kreativniji. To dva mudraca razgovaraju. Šta ja sve sebi mudro i premudro, nego ne zapišem da se citiram. Da se citira. Što kaže onaj moj u glavi. I vrlo onda, pametan čovjek stane kod mene. Pametan čovjek. Znaš kad ti prijave ovi za glasanje, pa evo ja sam dobio u glavu nekog inteligentna. Tako je. Nemamo ista mišljenja često. Nema veze. Ali, nema veze. Evo, jedan Milomir ti traži, kaže, imam 50 godina mature, da li možda mi pozajmiš taj fluorescentni sako, vraćam sutradan. Nije fluorescentni. Nije fluorescentni. Nego, znaš šta je fora? Ove sitne kare, kao na Maretu, one trepere na kameri. Sitna kare je, kao kod Mareta. Tako je. Tako da, ovaj. Da, pa zato vam deluje da je fluorescentni, nije. DJ Vučićević je primjer kako se čovjek prolepša kad ostari. I to je tačno, on je lepši sad. Sad brada prekriva lice. Bolje izgleda sad. Bolje izgleda sad, jeste. Dobro, ima nekih ljudi koji bolje izgledaju, to. Pa ja sad izgledam bolje nego pre 3 godine kad si ti došao. To evo sad će pune 3 godine od kako je Srđa došao. Hoće, i viš kako ja dobro delujem na ljude. I kako pogledajte Mareta. A vratite epizodu pre Srđinog dolaska da vidite kamionđiju iz Kazahstana. Da, fali ti samo peškirić oko vrata, razumem, dok voziš. I Srđa me i zaustavio na autoputu i kao, jel možda Beograda, ja. Potpuno je bilo. 110 kilograma brada. Ne volim sebe ni da se setim. Da, ima si one brčiće, one Dirty Sanchez. Svašta sam nešto menjao, da. E, vidiš, kad dođeš u ozbiljne godine, više ne praviš tu vrstu. Znači sad ja pustim kosu. De da je pustiš? Ne, pa... Pustio si je ti, ali se ona nije vratila. Nije se vratila. Znaš, ne praviš više tu vrstu eksperimenata. Sad tačno znaš, jel ti leži brada ili ti ne leži brada. Jel treba da obučeš sako ili više voliš košulju, sportsko, elegant. Sad znam tačno. Evo ti jedan znak starenja, kaže Dragan, kad ideš po kući i gasiš svetlo. Jao, sjajno, počinješ da štediš na sve strane. Ljudi! I onda vičeš po kući. Pa sunce, Anžarko, pa ko će ovo poplaćati ovo? Moj Ćale govorio, a ja u svojoj... Sve popale po kući, sunce ti. Jel slavimo Teslu, šta radimo? I ja sad to vičem mojim okusom. A djeca samo idu i pale redom. Pa ne pali, vidi pork. Jel vi vidite da je hakovan EPS? Ja sam, bravo, ćeš računi bre, da na kredit uzmemo da platimo račun. Pola kuće za malo nije izgorelo, gasi bre to. Kaže Dejan, prvi znaci starenja je kad ti žena nađe mlađeg. Istina, i to je tačno. Još ako ga dovede kod kuće, znači da si baš ostara. Da, to si, onda, da. Još i ako ih ne čuješ u drugoj sobi. Ne mogu, ovaj tvoj me gleda, ma kakvi ni on. E, ali nemojte da zaboravite da su ovo epizoda je prvi znaci starenja, ne poslednji znaci starenja. To je... Ivana kaže kako je Dragan Nikolić lepo stario. Bolji frajer je bio u 60. godinama nego kad je bio mlad u otpisanim. Uvek je bio dobar frajer, ali da, to na kraju je bio u tih posljednjih 15 godina Jack. Pravi Jack. Jeste, Gaga je bio. Idemo dalje. Rista.
Zdravo Mare, pita se moja ćerka da li puštaš kosu? Pa rekao, hajde da ga pitamo. Lepo reče moj brat Srđa, a šta da pusti? Pustio je i otišla. Ćuti kad sam nešto uspeo od ovoga da napravim. Otišla kosa u Pariz, otišla na more. Kaže Risto, stariš kad prestaneš da se pariš. Da, siguran, da se pariš da. Siguran znak starosti kad kinem ju piškice. Ima tu još nekih momenta, ali sad neću. Kaže, Mare, imaš kose za još tri pranja. Boga mi, druže, zavisi čime perem. Vincent Cassel voli mlade žene. Čovjek je pobožan, verujući. Ima takvih dosta. Dobro. Verujući misliš je... da je zato što je pobožan da... Ne, kaže, verujući je pa veruje mladim ženama. Aha, to sam mislio, aha. To je u redu. Najgore je kad ti kažu što dobro izgledaš, aha, za svoje godine. Učenje stranog jezika i spremanje za ispit u 44. godini je teško, ali uspevam. Što nije završavao školu, Dalibore, sunce ti žareno, sada učiš u 44. Mada, ja moram vama da priznam, ja sad nikad više nisam čitao nego sad i najviše mi se, do duše sad i čitam ono što želim, volim, što me zanima. Druže, mnogo brže sad učim nego što sam učio pre. Do duše sad kad bi morao fiziku da učim, ne znam kako bi bilo. Čekaj polako do 6. razreda, tad ćeš i naučare morati da uzmeš, prijatelju. Slušam te kako ja volim da čitam. Čekaj 7. razred kad dođe zadatak, a ti gledaš čime da sudariš u glavu. Vidi, kad dođeš u te godine pa znaš šta te zanima i na koji način želiš svoje neko obrazovanje da širiš i onda čitaš ono što voliš, jel? Čitaš i gledaš ono što voliš. Nisi više opterećen da nešto moraš. Evo, mene recimo po stare dane počela disleksija da vata. Znači, Aleksandra nam je poslala poruku koju sam ja počeo potpuno pogrešno da čitam. A evo, slušaj, onda sam ja sa 30 omatorila nacisto. A ona je rekla žena načisto. Mm-hmm. Ne. Onda sam, ja sam odmah dao i tu interpretaciju, nacisto, ali nema znaka. I još onda, je bio odmah spreman i da je majku majčinu. Zašto načisto? Da. Onda sam ja sa 30 omatorila načisto, samo idem i dernjam se, gasi svetlo, zatvori vrata. Ali, kaže, možda 10 godina stariji muž ima uticaja, da. Što reče jedna replika u Bubi Uhu, bitno da je neko mlad u porodici. Istina, da. Željko, ti si lud čovek, ali ajde probaću. Kaže baba, ja još uvijek mogu da dignem noge. Deda kaže, mogu i ja, ali nema ko danas. Branko kaže, Srki, siguran znak starenja je kad počneš da oblačiš rolku ko Vesić. Aha. Još da očelavim ko Vesić i da stavim onaj kačketić, onaj... I da izgledaš ovako, da, kao Peaky Blinders. Ne znam da li ništa kao Vesić. Nije, on ima taj jedan stil. Mm-hmm. Urbanog. Yeah. Nećemo ovo sad. 10.30 možemo na reklame. I čim završimo marketing, vraćamo se ovoj našoj temi, sigurni znaci starenja. I evo, Srđo, ja ću pred pauzu da pročitam ovu još jednu sjajnu poruku. Kaže, a kako stari Macron uz njegovu suprugu? Pa meni deluje skroz opišteno. Da, on ima još fore da stari, ona je to obavila umjesto njega. Bravo, i ja mislim da što je ona starija, on više uživa. On je manji. Kaže Andrijana jedna, ovo sa gašenjem svetla, tako ja sa mojim mužem postaću šišmiš zbog njega. Tako je. Dobro je dok ne počnete da visite na plafonu. Kako li će da stari princeza Kate Middleton u sledove ljubavne Ludorije? Da će Ludorije da stari Burazir vidi, ljubavni kona, ljubavnica, tu ne zna se ko kerebeći, pa to ti je sve. Pa to ko u dinastiji, koji dinastiji? Carringtonovoj. A bitno da je sve u familiju, pošto to su sve neki lordovi, markize. Druže, ne bi voleo da dođi sam... na markizinu tortu, ne bi jao što ti je torta prste jeste markiza, da markiza da polizem. Ne bi voleo da sam kronisa na glava. Viš ti kakve sto boleščine. Takva. Ajmo na pauzu, pa se vraćamo i do kraja čitamo vaše poruke na temu sigurni znaci starenja. I vraćamo se za nijansu stariji. To. Idemo još nekoliko minuta, pa trčimo ko u posao, ko u školu. Ja ne verujem, znači... unknown. Sramotno je da šale na račun Palestinaca pravite nad kojima se sprovodi genocid. Pre neki dan nas naduvavali Izraelci što smo rekli da se nad Palestincima sprovodi genocid. I zašto predstavljate Srbe baš kakvi nismo, za razliku od vaših satanističkih gospodara? A, satanističkih, verovatno, gospodara. Ništa niste shvatili ono što smo pričali o ljubavi između Izraela i nas, to ništa, dobro. Nema veze.
ne možemo, lepo je Srki rekao onaj dan, ne možemo mi ovde fore da objašnjavamo, jer onda to nije komedija. Da, prvi znak starosti je kad i ružna komšinica postaje simpatična. O, komšinice, što ste se prolepšali u poslednje vreme. Nije, nego si omatorio, pa ti je sve jedno. Šta god žensko prođe, ti se oduševiš. Vidi komšinica ova, nekad je bila ružnjikava, vidi sad, boga mi. Koliko pa ima 65 godina koji ti. Ajde, bre, perverzni bre čoveč. Neverovatno. Ajmo dalje. Kaže jedan Uroš, imam 29 godina. Jao, 29 godina, Uroše, mlad. Eto, ja mu ne zavidim. Ne znam zašto. Težak je to period života, bar je meni bio. Snalaziš se, ono, juriš poslove, nemaš ništa svoje. Borba večita. E, bravo, kaže, nema više alkohola, odvikavanja od pušenja, nema više jela s nogu, nema više na posao iz kafane. Ne zato što sam mator, već mator s 29 godina. Već baš zato što moram da pripremim organizam i mozak za zdravije navike. Mislim da svako treba da sebi odredi granicu do koje će da luduje, pa da se, kad bi to tako išlo, moj Uroše, da ti odrediš granicu i kažeš, ali dobro, kaže, drago mi je da čitate poruke, što znači da se sve više ljudi budi uz vas, i to je tačno. To jeste tačno. Mladi pametan. Mladi pametan, da. Da, mora da se u nekom trenutku, istina je, mora da se prekine s tim. Sa preteranom hranom, sa preteranim izlascima, sa preteranim alkoholisanjem, pušenja mnogo i to. Naravno da s godinama čovjek krene i kaže, čekaj, ovo više ne mogu bre, ne ide. Evo ti kaže Goran, prvi znak starenja kod muškarca je kad prvi put ne možeš drugi put. Dobro. Prvi znaci starenja, šetam po kući dok se ne setim pošta sam pošla. Da, ima to. Kreneš negde, po jedno kreneš, onda vidiš drugu stvar. Onda drugu stvar uradiš, onda kao, gde ja krenu hovamo sunu? A, čaša, čaša, da. Ovo je dobar primjer, ti ćeš se prepoznati, kaže Miloš. Moji prvi sigurni znaci starenja, 83. godište, znači mlađi od nas, je kad na poslu sa koleginicom pričam o nekim dešavanjima koja su bila aktuelna, ona mi kaže, ne znam ja to, ja sam tad imala 5 godina. Da, i kao što su sigurni znaci starenja, kada Srki i ja sada vidimo neke mlade ljude koji nam priđu i kažu kako gledaju razgibavanja, to su naučili od svojih roditelja koji su također slušali, gledali. Uskoro ćemo čuti, jao, moja baka vas je gledala. Jao, baka vas obožava. Divna. Jeste vi bili dok je bila crno-bela televizija? Da, da, da. Čekajte, bili su Čkalja, Mare, Dare, ne, jest. Nije to. Pa kako ste prvi put ono bez Vibera radili poruke? SMS, i pre SMS-a ono bilo je telefon, neki sistem, je bio SMS na komp. Onaj sa brojčanikom telefon, mi smo ta generacija, prošli. Crno-beli televizor. Još je bilo uključivanje ono, Ej, Niš. U emisiju na radiju, dobro. Još minut do kraja, siguran znak starenja je kad dođeš u situaciju da duša hoće, a telo ne može, šta god. I... Boli me leva noga, doktore. To vam je baba od godina. Ne mlati, doktore, i desna isto godište. Pa ne boli. Kaže, nosim neke daske da bacim u đubre, kaže Veselin. Pita me komšinica, jel možeš? Ja kažem, mogo sam nekad. Nekad, bravo, kaže. Probaj da navučeš gaće, a da se ne pridržavaš za nešto. Da, ajmo još po jedna poruka, Srki, a mnogo je poruka stiglo, sjajno ste reagovali i na ovu temu. Kaže, ja već 15. put, ne mogu ni prvi put. Još jedna baka nas obožava, hvala vam svima, žao mi je što sad ne možemo još da čitamo vaše poruke, ali eto. Evo, ja bih samo pustio jedan vrlo, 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 vrlo kratak klipić, kaže, ko radi taj greši 3 sekunde režija, samo evo, pogledaj Mare šta se dešava mladim ljudima, pogreši čovjek. Rešio vrstu, znam. Ali malo liče. Inače, evo, Ivana poslala jednu dobru poruku i potpuno, potpuno tačnu. Prvi znak starenja je kad ti više prija društvo biljaka i životinja nego ljudi. E, da, da, da. Počneš da ceniš samoću. Što ja u tome uživam. Čujete li ovu strašnu tišinu? Jao, što volim sam sa sobom da budem i nešto da razmišljam još ako mogu u dvorištu, a ne u stanu, idealno. Hvala vam što ste ovo jutro proveli sa nama i opet bili sjajni. Uživali smo u razgovoru, u zezanju. Sutra je petak, nastavljamo naravno mentalno razgibavanje od 9 i kao što ste navikli u sve ove dnevne događaje, gledat ćemo kao i svih ovih dana da osmislimo jednu zabavnu temu za drugi deo, da i sutra u petak malo rasteretimo misli. Jeste. Pozdrav do sutra svima, do 9. Ćao narode. Pozdrav.